Priča o maloj zvezdi. Kada je Bog stvarao svet, svakoj zvezdi na nebu dao je neko poslušanje. Sve zvezdice su prionule na posao, pokazujući tako ljubav prema stvoritelju. Neke su obasjavale mora, druge planine, pustinje i rodna polja. Svaka zvezdica, bez obzira koliko ih je bilo na nebu, imala je dosta posla. Samo jedna mala zvezda nije znala šta je njeno poslušanje, pa je u dubinama svemira tužno plakala, pitajući se zašto joj je Bog tako nepotrebno stvorio. Ali Bog ništa i nikoga nije stvorio tek tako bez veze. Samo kao i mala zvezda, ni mi najčešće ne prepoznajemo ono što treba da radimo i u čemu smo najbolji. Prolazilo je vreme, tužna zvezda je lutala tamo po nebu. Tako je to trajalo eonima. Onda reši da se ipak malo potrudi, zasija jače i krenu potpuno novom putanjom. Ona je mislila da je sama odabrala svoj put, a nije ni znala da je on odavno bio zacrtan. To kretanje nove zvezde nije ostalo neprimećeno. Videli su je mudraci i shvatili da se ispunilo vreme prorokovano u svetim knjigama. Zvezdica je o svemu tome ništa nije znala. Mirno je plovila nebom kad joj je pažnju privuklo nešto neobično. Sa neba su silazili anđeli pevajući čudesne pesme. Svi su se skupili kod neke neugledne pećine. Zvezda zaviri u pećinu, a tamo Bogomajka sa malim Isusom. Od radosti zvezda skupi svu svoju snagu i poče da sija više i sjajnije od svih velikih zvezda. Bila je to najlepša svetlost koja se mogla zamisliti i koja se ikad videla na nebu. A posle ovog, sam Gospod pozva malu zvezdu, pohvali je pred svim velikim zvezdama, uze je na dlan i smesti na najviše mesto na nebu, da i nama, svim ljudima na zemlji, zauvek sija i da se ljudi kad god vide tu čudesnu zvezdu, sete da je baš ona osvetlila pećinu u kojoj je rođen naš Spasitelj.